Zaista mislim da je najblaže rečeno besramno da se ovde na bilo koji način spočitava nekome ponašanje tokom tih majskih dana od ljudi koji su prali noge ovde ispred Skupštine u lavoru, valjda kao performans obeležavanja nečega, uz Makarenu igrali ovde ispred, u danima velike tuge i žalosti, a onda ste se svađali oko anketnog odbora, ko će da ga vodi, pa ste se svađali oko toga ko će biti ovlašćen na tim tačkama dnevnog reda, pošto je bilo 4 tačke dnevnog reda, čini mi se, ko će da bude ovlašćen za razrešenje ministra, ko će da bude ovlašćen za anketni odbor, ko će da bude ovlašćen za nešto treće i tako dalje. Pa ste onda otišli na taj anketni odbor, pa ste se svađali ko će njime da predsedava. Pa ste onda na kraju toliko zgadili svima sve da su vas roditelji iz ribnikara zamolili da s tim prestanete više. A onda ste napali njih i rekli im da nemaju tapiju na bol. I vi nama sada s kojim pravom i kojim obrazom držite predavanje o tome šta smo mi i kako smo mi u prošloj godini i u ovoj godini. Vi ćete, kao i u prošlom mandatu, vi ćete da nam odredite da li mi nešto osjećamo ili ne osjećamo. Kažete, pokradeni su izbori, svi znaju, evo još jednog paradoksa, profesore, interesantnog, matematičkog. Kažu, pokradeni su izbori. Milion ljudi koji je glasalo za njih znaju da su pokradeni izbori. Jel' tako? A onda pozovu te ljude da brane svoju izbornu volju. I onda se pojavi 1000, 2000, 3000, 5000 ljudi. Pa kako to? Pa nije valjda da ti ljudi, od milion ljudi, dođe im 1000, 2000 na skup. Pa čekajte, bit će da ti ljudi ipak misle da nisu pokradeni. I da im ne veruju ni njihovi birači. Jer to govore skupovi koji su sami organizovali. Dakle, da nisu u stanju da ubede čak ni one koji su glasali za njih da su izbori pokradeni. Dakle, njihovi birači kažu da nisu izbori pokradeni. Njihovi kontrolori na biračkim mestima kažu da nisu izbori pokradeni. Institucije ove zemlje kažu da nisu izbori pokradeni. ODIR kaže da izbori nisu pokradeni. A zašto oni ponavljaju? Pa zato što je alternativa, dragi moj profesore, to da moraju da pričaju o sebi, da su nesposobni, da ne rade ništa, da im se politika svodi na Twitter, da nisu u stanju da obiđu tri sela, da ne isprljaju cipelice i skupa odela. Tako je. E zato je problem u celoj priči, u celoj ovoj ujdurmi. Dakle, celu državu drže kao taoce, da se ne bi pričalo o njihovoj nesposobnosti. Nesposobnosti da naprave stranku. Nesposobnosti da naprave mesne odbore. Nesposobnosti da naprave gradske odbore. Nesposobnosti da izađu van svojih balona. Da razgovaraju sa ljudima kojim nisu istomišljenici. Oni odbijaju da shvate da je pre 12 godina ista ova Srbija, u velikoj meri isti ovi ljudi, glasala potpuno drugačije. Glasala za njihove stranke. Pa se razočarala, pa sad glasa za nas. Oni ne pokušavaju da dođu do dopru do birača, da im kažu, ej, mi imamo bolji program od ovih. Oni to ne pokušavaju. Oni te ljude vređaju. Oni te ljude nazivaju sendvičarima, botovima, stokom, krezubima, zverovima, fantomima. To su njihovi izrazi. I onda se čude zašto ne mogu da pobede. Pa evo zato ne možeš da pobediti. I možete da se žalite kome god hoćete. Nema toga koji će vas oktroisati. Ne postoji način da vas neko mimo naroda postavi na vlast. I još jednom, nema lex specialisa, nema prelazne vlade. To je važno.